Nisam u Pirotu. Iz Kragujevca sam doputao u jedno šumadijsko selo pored Čačka da čestitam rođendan rođenoj sestri moje majke. Napunila je 90 godina. Tokom ovog dana, šeteći ovde podno Ravne gore, razmišljao sam o utakmici Pirotskog Radničkog u Kragujevcu. Na kraju utakmice uzeo sam dve izjave. Milana Ćirića, VD trenera, kako ja kažem, i Filipa Tolića, kapitena. Iz njihovih izjava video sam jedan detalj koji u stvari karakteriše naš Radnički u ovom prvenstvu. Ko je to unao, ne znam i ne bih rekao da je Dejan Čelar, kao što pre toga nije ni Marko Vidojević, kao što nije, verujem, ni Milan Ćirić. Radnički je u sredu popodne, po onoj kiši, prvih 10-15 minuta, a potom na klizavom terenu, odigrao dobro. Fudbaleri su se borili, igrali i u većem delu utakmice veoma često uspevali da ugroze gol i nadigraju ekipu Radničkog iz Kragujevca. Kragujevčani su onako kako to dolikuje velikim klubovima ove godine sve uradili kako bi bili u vrhu i eventualno, ja navijam za njih, plasirali se u Superligu. Takvom jednom Radničkom, navodno bez nekoliko standardnih prvotimaca, jedan, dva ili tri, trener koji me zbog toga uvredio jer je takmičarski pokušao da ponizi, odnosno podceni Radnički Pirotski, uveo navodno rezervne igrače. Radnički Kragujevački je tim koji ima roster od 18 ili 20 igrača i naravno da svako od njih može da konkuriše za tim i igra u ovoj ligi boreći se za Superligu. Dakle, i Milan Ćirić pred svedocima, novinarima oko mene i Filip Tolić, meni lično, rekli su nešto što mi se nije dopalo. Fudbaleri Radničkog nisu igrali slabo, gospodine Ćiriću. File, tvoji saborci, pod navodnicama, nisu igrali slabo. Vi ste juče u ovom meču mogli najmanje nerešeno da izvučete, jer ste 90 minuta bili dostojan rival ekipi koja se bori za prvo mesto. Šta je ovde problem? Problem je vera u sebi. Vi ste bacili koplje u trnje posle utakmice i rekli to što ste rekli. A niste u pravu. Niste u pravu jer su svi oni koji su sedeli oko mene i predsednik Kragujevačkog Radničkog i njegov kum i trener i mnogi sa kojima sam razgovarao posle utakmice, a koji žive i rade za Kragujevački Radnički, rekli da je Pirotski Radnički dobar tim, da igra dobro, da se Kragujevčani namučili i da je možda nerešen rezultat bio i najpošteniji. U čemu je problem? Problem je u tome što, evo, kao što ste sada rekli, možda tako i razmišljate. Možda ste tako igrali većinu ovih utakmica do sada. Momci, vi ste dobri fudbaleri. Radnički je dobar tim. Imamo dobro golmana. Imamo dva odlična beka. Imamo Dojkića koji je jedan od najboljih štopera u ligi. Imamo Tolića, Milenkovića, Uroša Mirkovića, Strahinju Petrovića, fudbalere koji žmureće mogu da uđu i igraju u svakom prvoligaškom timu. Imamo Petrova koji se vraća. Nekoga ću zaboraviti, bit ću nepravedan, nemojte se ljutiti, ali imamo tim. Imamo fudbalere koji znaju, koji mogu
i koji ukoliko samo ubrizgaju malo više energije, sportske drskosti, ukoliko pod navodnicama bude više krvi u njihovim venama, ukoliko na 1-1 budu bezobrazni kakvi su bili Kabel, grafičari i neki drugi koji su ležali po nekoliko minuta, i ukoliko mnogi okolo njih, kao oni koji vode grafičar i Kabel, budu razumeli da je njihov zadatak ne samo da pronađu novac, a to teško čine s obzirom da para nema, s obzirom da su ih neki ranije potrošili. Dakle, ukoliko naprave logistiku koja će biti usmerena na ono, došli ste u Pirot, ovde morate da poštujete, ovde morate da budete korektni, ovde morate da budete vaspitani. Ta poruka važi i za ljude koji dolaze, koji su iz drugih klubova, važi i za sudijsku trojku, četvorku, a važi i za delegate. Ivan Hadži Đorđević, taj iz Niša, me pitao zašto nema masku. Ja sam juče uživao u Kragujevcu, uživao sam. Dozvolili su mi da šetam hodnicima jednog izuzetnog sportskog poslovnog objekta. Dozvolili su mi da po atletskoj stazi snimam zagrevanje fudbalera, da razgovaram sa svima onima sa kojima sam hteo. Delegat, pozdravio sam se i sa njim i nijednog trenutka me nije pitao gde vam je maska, gospodine Paunović. To je pitao Ivan Hadži Đorđević, jer je sa njim pre toga se milovao pod navodnicama Dragan Janković, neću nikada reći generalni sekretar, jer on to ne ume da bude i ne zaslužuje. Neću takođe reći, ali se vidi da smo toliko blagonakloni kada prođe u tunel naši gosti, da ćemo im ovde napraviti slatko od unja i nasediti limun i naranđe. I postoji tu jedna vulgarna reč koju neću reći, okrenuti im leđa. Ne, to ne treba da radimo, ne treba da budemo nevaspitani, ali trebalo bi da budemo dostojanstveni, da poštujemo klub, da poštujemo Pirot, da poštujemo svoje, da poštujemo sve one koji igraju za Radnički, od Trkulje pa sve tamo do poslednjeg koji sedi na klupi. Dakle, vera u sebe, vera u dres koji nosite, vera u vaše vrednosti, vera u snagu, u energiju, u poštenje, u tradiciju, u sve ono što ima ovaj pirotski narod koji je čestit, sve to doneće mnogo više od onoga što se do sada doneli. Dakle, Filipe Toliću, ti si kapiten. Ja imam običaj da kažem indijanske boje na lice i u nedelju izađite da ratujete pod navodnicama sa ekipom Žarkova, pokažite im zube, pobedite ih, kao što ćemo ne pokažati zube, već tražiti poštovanje od onih iz Žarkova koji budu došli. Znamo kakva se liga igra, znamo ko sve i na koji način pod navodnicama režire ili ne ovu ligu, i zato ako igramo u ovakvom takmičenju i ako su oko nas takvi kakvi jesu i ako ona mala Jelena tako lako, tako ubedljivo, tako, hajde da kažem, drsko pokaže na penal, a jedan od najmirnijih, najčestijih, svi su čestiti fudbalera u ovoj ligi, Bojan Dojkić, dođe i kaže da nije prekršaj, i ako dobije takav udarac, a ona ne pokaže žuti karton, a Dojkić jedva izađe iz lige, onda zašto? Zbog čega smo to radili? Da bi neko imao poziciju među sudijama i delegatima u Nišu, da bi bio delegat na nekim utakmicama i mazio one koji dolaze iz Niša, da bi prošao dalje i dobio po 2, 3, 4 ili 5 hiljada i na to prodao Radnički, onda mi to nećemo nikada biti to što želimo, a to je da ne dozvolimo na sebe, da ne dozvolimo na našu čestitost, da ne dozvolimo na našu tradiciju. Ko bude došao, ko bude igrao ovde, mora da nas poštuje. Ko bude došao, ko bude sudio ovde, mora da nas poštuje.
ko od gostiju bude došao, treba ga dočekati kao prijatelja, ali tražiti od njega da nas poštuje. Koji delegat bude došao, dobro došao, ali treba tražiti od njega da bude pošten i da poštuje sve naše Pirotsko. Koji tim i koji fudbaleri budu došli, sa kojima Radnički nekada nije igrao ni trening utakmice, a zovu se Grafičar, Kabel ili ovo Žarkovo, ne vređam, svaka čast, oni moraju da dođu i moraju da poštuju. Ukoliko kažemo da smo slabo igrali, da bi možda bili dobri prema nekome, a ne kažemo da smo zaslužili nerešen rezultat, jer su to svi oko nas rekli, onda moramo da se pitamo kako ćemo u ovoj ligi, u koja je teška i koja ima mnogo toga, uspevati. Nećemo nikada ako budemo dobri za druge, a uvek loši i uvek kritičari za sebe i o sebi. Momci, indijanske boje, pokažite zube na najbolji mogući način sportski i pobedite Žarkovo. 3 razlike neka bude, ili 2 ili 1, ali pobedite najpre sebe, a potom Žarkovo. I očistite oko sebe sve one koji na jedan primitivan način žele da izdaju Radnički, da bi sebe gurali u neke tamo organe. Beli, pobedit ćete u nedelju. Ovo je predivno školsko dvorište Kamenice Šumadijskog sela, 7 km od Pranjana, ispod Maljena, podno Ravne gore. Pozdrav!